Recite mi kako se zovete? Ćirić Pravdoljub iz Voraz. Iz sela Izvar. Jest. Čime se vi bavite? Poljoprivredom i područje komasacije, gde je izvršena komasacija. Koja je oblast poljoprivrede konkretno ili pa, radite od svega pomalo? Imam i ratarstvo, imam i vinogradarstvo. Dobro, koji je povod da danas dođete u poljoprivrednu stručnu službu? Da bi obnovio gazdinstvo, ili, kako se kaže to, elektronsko. Preko e-agrara, je li tako? Jeste. E sad, mene interesuje u kojoj meri je ovo sad teža varijanta, odnosno lakša varijanta za vas, ova elektronska obnova gazdinstva? Ja sam vrlo lepo shvatio, samo mi smo starija i generacije i nama je ovo malo sam, kao i za svi stari ljudi, malo teže i ovo nam je velika pomoć. U kom smislu pomoć? Pomoć od strane savetodavaca ili pomoć od strane države koja je napravila ovakav jedan program? Pomoć od savetodavci, pošto su oni upućeni u celu situaciju. I sad ste vi elektronski obnovili gazdinstvo, jeste tako? Sad na osnovu toga možete, ali takođe elektronski, da konkurišete i sa subvencije od strane države. Razumem, potpuno mi je pitanje razumljivo i pošto se država u takvoj situaciji, ona mora da daje, da postiče poljoprivredu. U kojoj meri je to sad zakasnije olakšati vama posao oko obnove i oko konkurisanja za subvencije? Pa, to je razumljivo, ono je bilo sve peški, morali smo da pišemo, ovo je elektronski, ovo je ubrzano. Ubrzano i podaci se i puno se može lakše provere. Tako je. A da li ćete moći to sami ili imate neko da vam pomogne ili se oslanjate na pomoć savetodavaca? Naravno da imamo mi generaciju mladi ljudi koji će da nam pomognu. Tako je. I njihov je interes. A šta kažu vaše kolege, ostali poljoprivrednici, šta njima to znači? Pa njima isto to znači što i meni. Pogođeni smo, ali mora da se prilagođavimo i mladi ljudi lakše će to da... Dobro, ali vi ćete da naučite pored njih. Naravno, malo teže. Da. Malo teže.